mnogim velikim umovima i umetnicima vino je bilo i biće inspiracija. Bez njega ne bi bilo najlepših ljubavnih pesama, umetničkih dela koja oduzimaju dah i uopšte radosti života koje vino izaziva. Danas vam donosimo priču o vinariji i vinu. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Umetnost u čaši. Sa željom da se upoznamo sa srpskim vinima i širimo vinsku kulturu, došli smo do mesta za koje slobodno možemo da kažemo da je sinonim za dobra vina, a to su Sremski Karlovci. Milena, poštovanje. Poštovanje, dobro nam došli u Vinariju vinu. Od samih početaka? Pa ništa, ova vinarija je pre svega nastala kao jedan hobi. Iz velike ljubavi i poštovanja prema gospodinu Dini, koji je od našeg poslodavca deda i jedan od najzaslužnijih zbog čega i postoji ova vinarija. Prvi vinogradi su zasađeni 2007. godine, a do 2007. godine smo kupovali grožđe. I koliko sada imate vinograda? 6,5 hektara. I jako smo ponosni na to. I sve što proizvedemo, proizvodimo isključivo od naše grožđe. Kada smo kod proizvodnje, čime se sve vinarija vinu može pohvaliti? Mi se možemo pre svega pohvaliti na tome da mi stavljamo akcent na našu autohtonu sortu, Grašac Beli, i da od te sorte imamo čak 3 linije. To je bazna linija, Grašac Beli 2020. Imamo Penušao vino, rađeno tradicionalnom šampanj metodom, po prvi put u Srbiji, zove se Dina. I imamo Grašac 26, naš Grašac iz Barika. Tako da imamo te 3 linije koje su nam stvarno veliki ponos. Naravno da ne izostavim Chardonnay, Frankovku, Rosé, Sauvignon. Tako da imamo jako veliki, lep, širok asortiman. Da li je teško ili je lakše kada ste u ovom vinskom kraju i kada uvek možete da se konsultujete sa prvim komšijom koji takođe proizvodi vina, ili je istovremeno teško jer treba se izboriti za svoje mesto pod suncem, ipak ima mnogo vinarija, ne samo u Karlovcima, nego u Srbiji generalno? Tako je, teško je pronaći to mesto, ali mi zaista imamo ozbiljan kvalitet vina i važimo za jednu od najboljih i najpoznatijih vinarija. Kako u Karlovcima, tako mogu slobodno da budem potpuno neskromna i kažem i u Srbiji, jer stvarno imamo jako dobra vina i ljudi nas po tome prepoznaju. Odnos cene i kvaliteta, čak cena je i niža ispod kvaliteta vina koje imamo, ali mi ne želimo jednostavno našim kupcima da dajemo, da, kako da se izrazim sada da ne bude, da vina budu po korektnoj ceni, da bi mi imali normalan broj kupaca kao i do sada. Vinski turizam nam se jako lepo razvio u poslednje 2 godine. Ljudi sve više i više čuju za nas. Po sajmovima smo ozbiljno posećeni na štandu. Ozbiljna nam je prodaja. Naš kolega, direktor prodaje Milan Radović, zaista je zaslužan za veliki posao koji se obavlja na terenu od Subotice do Niša. Tako da stvarno smo jako ponosni. Šta mislite da prvo privuče konzumente kada su vaše vino u pitanju? Ja. Šalu na stranu. Pa vino, pre svega Grašac. Grašac zaista jako lepo se pokazao kao sorta i jako daje ozbiljan kvalitet vinu i ljudi su to konačno prepoznali. I više ga ne zovu italijanski rizling za špricer, nego sada ga svi zovu Grašac Beli, koji jeste njegov prvi naziv, i mi možemo da kažemo da imamo jedan od najboljih Grašaca na Fruškoj Gori.
mi ako nemamo dobro grožđe, mi ne pravimo vino. Absolutno. I po tome smo jedna od retkih vinarija koja 2014. nema apsolutno ništa iz te berbe. Mi smo sve naše grožđe prodali, jednostavno nismo bili zadovoljni, nismo hteli da pravimo vino. Da li mi to možemo reći da imamo tu taj komfort da možemo to da uradimo, ili jednostavno mi samo ne želimo da imamo loše vino kod nas i to je ono čime se jako ponosimo. Koliko je teško kroz sve ove godine bilo izgraditi brend, a opet ostati dosledan toj prvobitnoj ideji? Da ne odustajete od cilja koji ste zacrtali još na samom početku, da ne menjate cenu vina, da ne menjate nipošto kvalitet vina, a da ozbiljno izgradite brend i da postanete prepoznatljivi? Bilo je jako teško. Zaista jako teško, s obzirom da od 2010. abnormalna velika ekspanzija vinarija u Srbiji, pogotovo u poslednjih par godina, sve više i više, što je jako lepo, se ta vinska kultura širi kod nas i pokazuje se da više to nije samo vino za špricer ili bambus, nego jednostavno stvarno imamo jako puno kvalitetnih vina, generalno u Srbiji, pogotovo Fruška Gora i Sremski rejon, ali nekako... Teško je kada imaš 380 registrovanih vinarija da se nađeš i istakneš. Mi smo to, hvala Bogu, uspeli. Ali svakim danom nova vinarija, svakim danom novo dobro vino izađe na tržište. Zaista nije lako. Nije lako, ali ipak, eto, mi smo konačno postali brend što se tiče vina, što se tiče vinskog turizma. Tako da, eto, trudimo se da sve bude bolje i bolje. Pričat ćemo posle o daljim planovima, degustirat ćemo vaša vina obavezno, jedno čekam, ali pre toga da obiđem ja i proizvodni deo. Obavezno i evo ja ću vam se pridružiti i do podruma da odemo malo da pogledate proizvodnju. Došli smo do proizvodnog dela naše vinarije, a dalje priču o tome prepustit ću svom kolegi Jovici. Jovice, ja sam Tijana. Ja sam Jovica, drago mi je. Maločas sam sa Milenom ispričala dosta toga o vinariji vinom i vašim vinima, ali došla sam ovde da se dotaknemo te teme proizvodnje i naravno toga šta sve vaše vino prođe od momenta kada se grožđe ubere u vinogradu, pa sve do onog kada se plašira i iznese pred konzumente. Tako je, ja sam ovde zadužen za celokupnu proizvodnju grožđa i vina, tako da možemo otići do proizvodnog pogona, da vam objasnim celokupan proces. Kada se grožđe ubere, ovde stiže i ovo je primarna faza proizvodnje. Tako je, ovo je primarna faza. Grožđe se u vinogradu bere ručno, donose se ovde u gajbicama, ide u hladnjaču koja se nalazi preko puta vas. Za proizvodnju velike roze vina pada se do neke temperature oko 10 stepeni, a kasnije prolazi kroz ovu mašinu koju zovemo ujača, gde izmenjeno grožđe odlazi pumpom u presu. Iz prese naravno dobijemo grožđeni sok, odnosno širu, koja dalje ide u tankove na fermentaciju. Koliko ljudi menja ova mašina? Koliko ljudi, pa joj, to je dosta, pošto se pre u danim vremenima grožđe gazilo. Naravno, devojke poput mene su gazile grožđe. Tako je. Ejte, kakva zamena. Brza zamena, jako. Šalu na stranu, sledeći korak je, dakle... Sledeći korak, znači za proizvodnju belih i roze vina je presovanje tog kljuka, gde sam već rekao da ta grožđeni sok šire ide u tankove na fermentaciju. Mi imamo nekih 39 tankova ukupno. Nakon muljače, grožđe ide u presu i potom u inox tankove. Tako. Koliko dugo se zadržava u inox tankovi? Kod fermentacije belih i roze vina, uglavnom od 2 do 3 nedelje, dok kod fermentacije crnih vina, 3 do 4 nedelje. Na kojoj temperaturi? Bele i roze vina su od 14 do 18 stepeni, crvena vina od 20 do 25. Thank you.
Vino je rezultat brojnih operacija. Koja je najbitnija? Najbitnija operacija, po mom mišljenju, je ona operacija koja se odigrava u vinogradu. Da dobijemo što bolju sirovinu, da bismo napravili što bolje vino. Ovdje sada imamo dosta tankova koji su trenutno za sve svi završili fermentaciju iz ove godine. Nešto ćemo probati, ako se slažete. Apsolutno. Šta je vaš predlog? Ovdje imamo jedan tank, neku zanimljivu kupažu, dve različite sorte, traminac i muskat žuti, nešto je kod nas postalo najprodovanije vino u vinariji. Onda jedno čekam da probam. Da, zove se Mustri. Sad je malo mutno, pošto je nova berba. Ovo je jako simpatično vino, zato što muskat žuti daje note cveća, note zove, dok traminac daje cvetne note i medne note. Pa je sama ta kupaža jako zanimljiva. Da li radite maceraciju? Da, obavezno. Kod ovih sorti radimo maceraciju preko 24 sata. Milena je odabrala svoje favorite među vinima. Da li je to teško i da li je teško biti objektivan? A kod vina ne nikako. Nekako svako vino za nas predstavlja nešto zanimljivo i nešto što nam se sviđa. Recimo, ja sam onako nekako najviše volim sortu Grašac Beli, nekako najviše vidim na Fruškoj Gori njen potencijal. Mislim da je koleginica Milena Šardone možda? Dina? Jeste. Dobro, to isto Grašac Beli. Tako da, neko smo, celokupna vinarija je koncepirana tako da radi dosta nekih istraživanja i dosta stilova za tu sortu Grašac Beli, koja je dokazano da je sa ovim prostorom, da je autohtona sorta sa ovim prostorom. Koji je trend u posljednjih nekoliko godina? U posljednjih nekoliko godina kod crvenih vina trend je da su vina voćna, da nema previše barika, da se ne osti drvo, da je to nešto voćno, kompleksno, ne previše toplo. Dok kod belih vina aromatičnost, uglavnom aromatičnost i blaga struktura. Koliki su godišnji kapaciteti vaše vinarije? Godišnji kapaciteti naše vinarije su oko 30.000 boca. Mi u našem vinogradu imamo 8 sorti. To su crveni Pinot Noir i Francoka, od belih Grašac Beli, Chardonnay Sauvignon, Muscat Žuti, Traminac i Semillon. I generalno vinarija je konceptirana tako da pravimo male serije vina koje su jako kvalitetne. Zbog toga imamo trenutno 11 etiketa. Koje vino, odnosno koje grožđe je zadalo najviše muka? Najviše muka? Pa najviše muka je zadalo ono grožđe od koga želimo da napravimo nešto što je zanimljivo u ovoj zemlji. To je pre svega sorta Grašac Beli. Zato što te sorte radimo našu regularnu liniju vina, osnovnu liniju vina, zatim radimo neku barikiranu seriju od oko 1000 boca, to je serija od selektivno ubranih grozdova Grašca i radili smo naravno Dinu, Penošovo vino, od te sorte iz Berbe 2018. Vama kao stručnjaku, koje vino izaziva najveći osjećaj ponosa? Ja bih izabrao Dinu kao prvi penušavac od sorte Grašac Beli, rađen tradicionalnom metodom u Srbiji. Malo čas smo se dotakli teme vaših penuševih vina, na koje ste itekako ponosni. Vi ste udvostručili proizvodnju penuševih vina.
Tako je, da. U suštini potražnje je u nekom trenutku bila veća od proizvodnje, tako da smo morali ovu godinu da, da malo povećamo. Ovdje se nalazi jedan sistem koji se na engleskom zove riddling, procedura koja pomera kvasce nastale u sekundarnoj fermentaciji u boci, kod tradicionalne metode, pomera ka čepu. Radi se 21 dan, tako da mi posle 21 dana talo koji se nalazi u boci dospeva u jednom trenutku do čepa i kasnije ide u dalju proizvodnju. Verujem da je vetar u leđa dalo i to što ste dobili izuzetne nagrade i priznanja za vaše pomoćno vino. Da, tako je. Ove godine smo dobili, evo, po našem mišljenju neko najznačajnije priznanje, to je Best of Show from Serbia na međunarodnom ocenjivanju vina, balkanskom ocenjivanju vina u Skopju. Kažu da tajnu kriju mehurići. Koja je vaša tajna kada su penušnici u pitanju? Moja tajna je to da sačuvamo te mehuriće da ostanu u boci, da mogu ljudima da donesu neku radost. Koji hrast koristite za vaš vin? Mi koristimo kombinaciju francuskog i američkog hrasta od jednog renomiranog francuskog proizvođača. Koliko dugo održavaju vaša vina u bariku i da li ima pravila? Pa u suštini pravila nema. Uglavnom je to negdje oko godinu dana. Za godinu dana jednostavno nekom strukturnom belom vinu je dovoljno da dovoljno vremena da dobije dodatnu strukturu i aromatičnost od hrasta. A kada je u pitanju vaše crveno vino? Crveno vino, obično minimum godinu dana, uglavnom to je godinu do godinu dana. Milena, evo mene ponovo. Jovica me je sproveo kroz ceo proces proizvodnje i sada sam došla da mi zajedno sumiramo utiske i da probamo konačno taj penuševac o kome smo pričali. Naravno, i meni će biti čast da ga popijem sa vama. Živjeli. Da li je predrasuda da se penuševa vina piju samo kada su u pitanju proslave i neki bitni datumi? Moja preporuka je da se u svako jelo pije penušavac. Možete aperitivno, možete uz glavno jelo, možete uz desert. Možete i kada vam se jednostavno pije penušavo vino da uzmete, otvorite odličnu bocu našeg Dine i nazdravite životu. Tako je. I da budete lepi i pitki kao ovo naše penušavo. Kažite mi, jel žene više vole penušavo vino? Pa još uvek da, ali ja i dalje smatram da je to jako velika predrasuda. Postoje i gospoda koja zaista znaju kako se uživa u svemu ovome. Penušao vino nije vino od kog treba da se napijete, nego jednostavno da sedite, da uživate u njemu. Uživate, tako je. I da svaki svoj lep trenutak posvetite i tom vinu. Jer penušao vina su zaista jedna velika, velika tradicija pravljenja i jedno od prvih, da kažem, tradicionalnih slavskih vina. Uz što je najbolje upariti vaš penušavac? Naš penušovac može apsolutno uz sve da ide, ali ja nekako volim uz njega uvek nešto kremasto da bude. Sad, da li su to neke paste, da li je to neka piletina u gorgonzola sosu, na primjer, ili jednostavno kući kada je nedeljni ručak, pa ono mamina supa, supa, sos, meso, idealan pratilac.